dobrodošli u naš novi video. S vama su Gordana i Dražen. Tako je. Naš eko pad. Eto, da vam kažemo kuda nas mi opet putujemo. Pa ne mogu mi biti eko par na miru, da ne putujemo. Mi danas putujemo u Veliku Goricu. Jeste. Idemo na jednu izložbu, koliko su nam jučer rekli, to je nekakvi starih motora izložba, čini mi se. Tako ne. Da. I još, mislim da je nešto još spominjao, da nešto tako imam. Je. Ali dobro, vidjet ćemo sve na licu mjesta, možda napravimo s tim organizatorom i ovaj, to ćemo vidjeti, to neću ništa obećavati. Tako je. Da si ne skočim usta, to ne bi baš bilo u redu prema vama. Svima skupa. Prva stvar, Gordana ide prvi put u svoji 33 godine. 33 godine ide u Goricu, sve to. Onda znate kako ima family, jer niko nije. A Gorica je udaljena našim autobusom gradskim svega 15 minuta bez gužve, 15 minuta, a s autom da ne pričam, s autom ste za manje od 10 minuta. Sad drugo rečemo. Eto, ja snimam opet vlog. Tako je. Kao što vidite, tak bude malo zatresla se ruka ili nešto, onda Dražen preuzima. Dobro, nije, Dražen, nešto opasno. Šta drugo reći? Odnosno, kad mi se umore ruka, vidjet ćete možda i prima predaju, pa da se ne pitate šta se dešava. Tako da, ono, šta drugo reći, eto, mi snimamo dalje. Pa, za vas. Dobro ga reći, odjet ćemo sada i tako, mi idemo u Goricu, javit ćemo vam se iz busa. Još. A sutra ćemo vidjeti, eto imamo u planu još evo lijepi izlet. Izleti do... To ćemo još vidjeti, ali... To ćemo vidjeti, to ovisi o vremenu, ako nas vrijeme bude poslužilo, hajde reći ćemo odmah, u Samobor ćemo i čak vrijeme bude dopustilo. Tako je. A ako ne, onda... Dobro, onda ćemo smisliti sve što ćemo raditi, imamo posla našeg. Tako je. Eto, tako da... Kad ne idemo nikdo da montiramo videe, onda mene još Dražen poučava kako se montiraju videi. Tako, i kadriranje. I kadriranje, da. Eto, šta drugo reći... Onda smo po Zagrebu i kadriramo malo, vježbamo. Da. I to ćete isto vidjeti videe kako se ja učim kadrirati. Tako je, eto, šta drugo reći... Mi, na kraju mjeseca... se putuje u Đakovo. Đakovo. To je ono što smo već više puta, mislim, i napominjali, to nam je menadžerica sredila. Da. Idemo na promociju jednog filma. Tako je. Plavi kaputić, što je, ako se sjećate, one djevojčice, što je njezina slika uplakane djevojčice male, prešla cijeli svijet. Dobro. To je sad žena već odrasla. I pretpostavljam da ima i svoju djecu i sve. Tako je. I to ćemo ići gledat, pokušat ćemo, koncentrujemo se, pokušat ćemo ovoga snimiti ako nam ne voli. Dobro, ljude ki samo kutonica. Evo kao kaj ste vidli. Ja ću sad malo preuzet kadar, dok se Gogica odmori. I šta reći drugo, eto, Gorna je rekla ono što je najglavnije i što je udarna vijest. Pozdrav presečki. Da. I tako, šta drugo reći, eto, Gogica ide prvi put u Goricu, malo ćemo biti tamo, prošetat ćemo se posle izložbe, malo pokazat ću malo Goricu, dobro, mislim, trebali smo ići dosta ranije, ali eto, bit će i to, ali ne ovaj put. I tako. Jedan put ćemo otići mi na izlet samo bez ovih što će danas snimamo, znači, sami. Ako nije drugo gore, Goricu možemo otići za vrijeme adventa da vidiš i tamo kakav je advent i to sve. Možemo i to posjetiti. Posjetiti malo, snimiti malo, vidjeti šta tako je, kako je. I kako oni pripremaju koncepte i te stvari, pa možemo. Da. Šta drugo reći? Eto, mi smo se lagano uputili. Ja nosim stativ. Malo mi sunce drma u oči i tako. Šta drugo reći? A tebe isto imaš sunčana na oči, ali još mi se tu žališ. Da. Još mi se žališ. Odbesak je pa onda jeba. Je, da.
Pa ništa, šalim se. Nije toliko koliko znam. I tako. Nije toliko kod tebe, ali da. I meni je isto... Eto, tako da znate. Moram da se novi videi su vam u tijeku. Da. I mi ćemo vam se javiti kada autobus krene iz... sa Kvatrića. Kvatrića, da. I... I to je to. Šta drugo reći, imamo kavicu za popit, imamo vode, doma smo se lijepo najeli. Da ne moramo tamo bazati sve. Eto. Voda me pomalo kadrira, snima pomalo i to mi je drago, eto. Eto, kao što vidim, kao što ste na početku vidili, malo sam ovoga kadrirala, pa ruka treba se naviknuti na to da stalno bude da. U jednom položaju, a meni možda malo i radi kičme. A da, pa gle, malo, a znam, zato sam ja tu i ja ću ti pomoći, nije uopće. Sporno da, ja, da ti ja pomogu. Ne bi toliko radi kičme stvarala problem. Gle, da možeš dve minute, vidi ljube, ako možeš dve minute, minuta. Malo pa da, malo, malo znaš. Po malo. Ne možeš to, to sam ti odmah rekao, ne možeš. Pa znam, ne mogu odmah, pa znam. Da. Ništa ne može odmah na vrat na nos. Tako je. Ništa ljudeki, mi vas pozdravljamo. Da. I mi ćemo se... Vidimo se, čujemo se iz autobusa. Tako je, pozdrav. Pozdravljamo nam, dragi naši, mi smo u busu. Kao što vidite i čujete zujanje. Sad se javljamo, pa... Evo, prema Gorici, javimo se pred Goricu. Da. A mi se vidimo. Mi se vidimo, tako je. U Velikoj Gorici uskoro stižemo na stanicu, na odredište gdje trebamo stići. Mi se vidimo, evo još da. Malo nekih kar stanica imamo, najviše malo 2-3, nekih 10 minuta smo u Velike Gorici. I to je to kao što smo rekli, javit ćemo vam se u busu, tako se i javljamo. Da. I sad ćemo vidjeti gdje je ta izložba Alzheimera, pretpostavljam da je ispred samog turističkog... Turističke zajednice. Turističke zajednice Velike Gorice i uz samo muzej Turopolje. Da. Mi se vidimo i ćemo vidjeti. Evo nas ljudek i mi stigli busom, evo ovaj koji je iza nas. Stigli smo u Veliku Goricu i sad se krećemo prema... U turističkoj zajednici. I muzeju Turopolja. Da. Vidimo se. Vidimo se. Sve ćete vidjeti na terenu i šta ćemo gledati i uživati. Da. Pozdrav. Nas, dragi naši, mi smo tu bili sad u muzeju i dogovorili smo daj prestani intervju, daj pusti me da govorim. Ajde, govori. Daj, pa ne, nisam. Pa ajde, daj, nauči se malo. Bili smo u muzeju, dogovorili smo sa gospodinom, glavnim organizatorom izložbe intervju. I razgovarali smo i sa ravnateljicom muzeja. I tako izložba počinje 7 sati. I eto, tako, sad idemo malo u šetnju, tu smo momentalno na da, trgu. Da, evo vidite, Gordana je rekla, Gordana vam silno nešto hoće reći, ali neće. Neće sad reći, a šta Gordana? Pa, nakon. Mislim da smo to već rekli prije. Dobro. Ali ja ću još i da ponoviti ko papiga sam. Znači ovako, ja sam nakon svojih 33 godine prvi put u Velikoj Gorici. Da. I šta se dešava, dragi ujedov, evo. Tako je. Evo ga, gdje je Gordana? Tu sam. Eto ga. Ovo ćemo se prošetati da vidimo. I to sve. I šta drugo reći, eto, šećemo se malo. I tako. Čekamo izložbu, malo će Gogica razgledat Veliku Goricu. Da vidi kako to izgleda. I uživat ćemo u izložbi. Uživat ćemo u izložbi, poslije kratko u intervju. Da. Eto. I vidjet ćete sve da... Nakon 30 i nešto godina da je Gordana, mislim, živi. Ali prvi put u Velikoj Gorici. Da. Šta drugo reći? Procijenite sami. Ha? Kažem, procijenite sami. Da. Ne znam šta reći. Ja sam mislila da ćeš ti još mene voditi. Pa dobro, i ti si 30 i...
4 godine u Zagrebu. Pa čuj, ja sam u Gorici bio s bicom skoro svako malo. Ja i Matija smo malo pa smo drmali biciklima u Goricu. A niš drugo, na kavu smo otišli. Da. Samo kaj mi nismo snimali. Pa dobro, što ti još nisi imao kanal? Pa nisam, da. Tako da ono. A sad imam i kanal, i curu, i zaručnicu, i ženu, i buduću majku, i sve. Da, tako je. Tako je. Tako, šta drugo reći. Eto, uživamo. Šećemo se po Gorici, imamo još malo vremena. I eto. Meni opet aplikacije šalju poruke. Ajde da vidimo ko je pametan. Je li neko naš? Facebook. Facebook. Da vidimo ko šta šalje prije 26 minuta. Naravno da mi kasniš. Ljube, daj mi popravi stativ, please. Stativ? Da, pa da mi. Ajde. Eto, vidite. I? Ne znam, čekaj, moram vidjeti. Srećeš telefon, dakle ste vi tako sporni. Eto, mi se šećemo, bijamo do sada. A... Šta? A ništa, nekakva dugačka objava, sad jedna prijateljica se... Ja, nekakav... Nekakva objava stavila na svoj profil, pa je to izašlo. Jer ju pratim, pa evo. To je to. A ona prati nas? Prati nas, ona prati nas, da. Super. Youtuberi. Eto, da. Nema. Nema mjesta u Zagrebu gdje mi nismo došli snimat, ono. Pa dobro, da. A da ti budem iskren, sjećaš se našeg razgovora da sam ja rekao da ćemo ići u Goricu na kavu, ako niš drugo. Da. Sjećam se. Da. A da ono. Čekaj, mogli bi se možda tu negdje u Sidri. Ajmo se tu sjesti. Hoćeš? Može. Kad smo već kod kave, mogli bi popit kavu. Pa mogli bi, ja, evo ga. Popit ćemo mi kavu, nisam rekao da neću. Popit ćemo kavu. I... Samo ovaj put nećete vidjeti konopara i kafić, nek ćemo, imamo našu kavicu. Tako je. Za van. Koju smo tako doma je napravili. Tako je, ljudeki. Hajde, sjedaj. Ljudeki, mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav.